Pozdrav svima i dobrodošli u prvo Powerlifting postoji izdanje u video formatu. Kao što znate, uglavnom taj Powerlifting postoji su neki postoji vezani isključivo za Powerlifting. Tako da prvi video Powerlifting postoji je jedno od najčešćih pitanja, a to je koju opremu koristim za Powerlifting. I prema što počnem pričam koju opremu koristim trenutno, u principu ja nisam nešto puno ulagao novca u opremu nikada, bukvalno imao sam najobičniji pan sport pojas, sa njim sam se takmičio sve dok ga nisam izgubio. Tako da, većina opreme koju ja imam sam dobio na poklon jer imam divne prijatelje i poznanike koje me podržavaju. Tako da sada svu opremu koju koristim manje više sam dobio na poklon i krenut ću od naravno najčešćih pitanja koji pojas da koriste za powerlifting. Moj savjet je uvijek da najdete neki jeftiniji pojas. Nema potrebe da dajete puno novca na skupe pojaseve, jer ono što ja vidim često danas je da imate likove koji su full SBD opreme, znači imaju 500 evra opreme, a nemaju ni 500 total. Tako da, fokusirajte svoje resurse na neke bitnije stvari. Oprema je nešto što nebitno, da li imate SBD pojas od 200 evra ili Pansport pojas od 2000 dinara. Ja sam s Pansport pojasem od 2000 dinara uradio 900 total, tako da nije potreban SBD pojas za tako nešto. Ali, kao što sam rekao, ja koristim, trenutno imam dva pojasa, oba sam dobio na poklon. Ovaj pojas Longhorn sam dobio od profesionalne powerlifting opreme na poklon. I njega uglavnom koristim kada radim mrtvo, nije sada neka preferencija, ali on mi je malo mekši i prije mi više mekši pojas kada radi mrtvo, dok za čučin koristim SBD pojas. Kao što sam rekao, njega također dobio jednog prijatelja na poklon da podržim moju powerlifting karijeru. Ovaj pojas je baš onako tvrd i više mi prije za čučanj. Na mrtvu kada stavim malo krući pojas, često me uštine ili mi smeta, zato to je razlog zašto koristim Longhorn za mrtvo, a SBD za čučanj. U principu, kao što sam rekao ranije, ja sam koristio bukvalno Pansport pojas od 2000 dinara na svim svojim takmičenjima, tako da on mi je rešavao sve probleme što se tiče pojasa, ali sad kao imam te neke, dobio sam poklon pa da mi ne stoje bez veze. Druga stvar koju koristim od opreme su slivsi ili ti steznici za lakto i za kolena. Ja koristim ovaj Victis steznike, s njima imam saradnju već od kada su pokrenuli svoj brend 2018. Mislim da više nemaju ove crvene steznike, imaju nove koji su kao ovi crni. Crni su poprilično stežu jako dobro kolena, tako da oni su super za čučanj. Kada radim neke, recimo, lakše treninge, meni su ovi crveni super i lako se navuku, lako se skinu, tako da njih koristim za čučanj, a ove zelene, oni su mekani, koristim za laktove, kada radim bench, overhead i tako te vežbe, znači kada radim treninge nekih potisaka, njih koristim u tim treninzima. U principu, steznici neće vam nešto puno doprinijeti da podignete više ili slično, znači možda 5 kg više. Ali u principu oni služe da malo naprave kompresiju na kolenu, na laktu, da vas malo ugreju i za to će vam značiti malo da vas više čuvaju i da održe zdravlje vaših zglobova. Za to treba da ih koristite. Tako da, Victis po meni stvarno domaći brend i stvarno su dobri steznici. Ja ih koristim, kažem, od 2018. od kada su napravili, imam s njima super saradnju, tako da moja neka preporuka za steznike. Što se tiče ovih steznika za zglobove, također isto dobio sam poklon mog prijatelja Vuka sa još davne 2016-17. ovaj SBD par steznika i koristim ih dan danas, bukvalno mislim da ih nikad nisam ni oprao, tako da ovo je kao sad malo gadan sadržaj, bukvalno ovdje toliko mrtve kože na njima ima, ali mislim da sva ta koža daje snagu na benču, tako da koristim te steznike bukvalno zadnjih 5-6 godina
ih koristim, pre toga sam koristio najobičnije Pan Sport steznike, tako da ovi stari SBD su malo, oni su malo tvrđi nego ovi danas koji imaju, malo su tvrđi, meni više odgovaraju takvi steznici, jednostavno imam ovaj problem s ovim desnim glavom i onda mi dobro fiksira i rešavam i posao što se tiče toga. Sljedeća stvar koju koristim u svom treningu su bandažeri, pošto uglavnom se takmičim u federacijama kojima se koriste bandažeri, tako da imam ovdje isto, ovo su mi prvi bandažeri, ovo je to mi popunio jedan moj drugar, trening partner stvar i oca. Oni su jako mekani, ja ne znam šta je, od The Nutrition neki, mislim baš su mekani i u principu ne rade ništa, nikakav posao, bukvalno kao da stavite ove, ajde kažem, tri para slivsa da naučite, imat ćete isti efekat. Njih sam koristio u početku, posle sam dobio ove, ovi su Diablo se zovu, ovo su Diablo steznice, oni su pola mekani i ova druga polovina su poprilično tvrdi, tako da njih sam koristio pa tamo 2016. Njih sam koristio u tom periodu i onda sam koristio ove Vilibridge, koji se isto dobio poklon, koji su stvarno onako super, malo su čudni, treba da se nađe prava mera koliko da zategnete, jer mogu malo da možete izgubiti balans ako ih vežete prejako, pa onda s njima malo eksperimentisanje. I sad u posljednje vrijeme, posljednjih možda dve godine, ove steznih slobe mog vežbača, učenika Paje, Titan Gold Pro. Po meni ovi su mi najbolji od svih ovih koje koristim, imam najveću stabilnost u njima i trenutno s njima radim, nikada nisam takmičio s njima. Jesam ih za jedno takmičenje pozajmio davno, ali sa ovim mojim parom nisam se još uvijek takmičio, tako da vidjet ćemo uskoro, možda ih i testiram na nekom takmičenju. Isto jedna od stvari od opreme koju ja koristim, ovo sam sebe častio, da kažem, ovim Iron Mind gurtnama, možete ih uzeti preko No Pain No Gain, odnosno profesionalne powerlifting opreme, koštaju oko 20 evra, stvarno su dobre gurtne, jako su izdržive, generalno, ja ne volim one Pan Sport gurtne, jer kad pređete neki kilaž, one počnu jako brzo da se troše i da pucaju, tako da Iron Mind su meni super. Generalno ja ne volim one ospice gurtne, probao sam ih, meni se ne sviđa, mnogo više volim ovako standardne gurtne, navučete i samo iskirete, tako da ja koristim ove Iron Mind. I posljedna stvar od opreme koju kao koristim, uglavnom kada sam se takmičio, ranije nosio sam Starke, u njima sam se takmičio, pa da sam posle negde 2019. ja mislim kupio ove Adidas Powerlift za čučanj. U principu stabilne su poprilično, nemaju veliku štiku što se meni sviđa, jer one sa velikom štikom baš nešto meni ne odgovaraju. Tako da nisam se nikad takmičio sa njima, ali ih koristim povremeno u treningu, ubacim ih nekad na par mjeseci čisto da malo promenim nešto. Mene služe dobro, kažem, jako su stabilne, tako da njih koristim kad radim čučanj. I koristim neke obične patike sa ravnim džonom kad radim ostale stvari. Tako da u principu to je ta neka oprema koju ja koristim u svom treningu i svakodnevno i za takmičenja i neka stara oprema koju sam koristio, to sam pokazao. Šta vas zanima u powerliftingu, možete ostaviti u komentarima. Ako vas zanima malo više kako trenirate powerlifting, možete poručiti The Fearless Method, moj metod za powerlifting, e-book i program koji dobijete uz njega. I ništa, to je to. Like, share, subscribe i vidimo se u narednom videu.